Posljednji sagovornik voditelja Darka Tanasijevića u toku protekle noći u Zadruzi bio je novinar Marko Đedović, a prva tema bila im je situacija Nenada Aleksića Ša. Udarna stvar je diskvalifikacija Taresimov i Nenadov ostanak u Zadruzi. Šta tu vidiš? Upitao ga je Darko. Moram prvo da kažem da je taj postupak katastrofalan i totalno nepoštovanje. Ima pravo sebe da ne poštuje, ali ne sve nas. Nikad veći bezobrazluk nisam video. Ostavile nekoga za koga priča da ga voli. Meni ovo govori da ga ne voli. Kad nekog voliš, to ne možeš da urediš. On nije dobro. Ništa ne uzima u razmatranje što bi ga koštalo emotivno. U glavi sve zna, ali ne želi da prizna sebi jer je voli. Tare i mene pustila niz vodu. Sa njim se je dogovarala oko toga, a sa njim priča samo o jednom delu priče, a sa mnom o celoj priči. Ona mi u posljednje vrijeme pričala da ne može očima da ga gleda. To mi je posljednja informacija u glavi. Kumulativni efekat nezadovoljstva je doživeo ekspanziju. Izgleda mi kao da je poslušala sebe, što je rekao Bukmob, da se spasila. Da je to uradila da bi se spasila. Tačka. To je to. Ona ne može pritisak da podnese. Jedno pitanje je pozitivno za njega, a negativno za nju. Ona u nesvest, priča je Marko. Da li žališ što si prikrivao neke stvari koje možda nije trebalo, upitao ga je Darko. Nikad ne žalim kada sam ispao korektan. Može je samo ona. Ja sam bio prijatelj. Ona je izgubila prijatelja. Ja ne. Jer ona meni očigledno nije bila prijatelj. Ja nemam za čim da žalim. Nikada nisam imao prijatelja očigledno u njoj. Nemam za čim da žalim. Žalim za sobom, što moram sa pojedinima da delim vazduh, zaključuje Đedović.